Znam ovog trenutka da sam veoma iznenađena jer našeg poznatog kardiohirurga, doktora Živojina Jonjeva, nažalost sam sretala najčešće u institutu Sremske Kamenice, na sreću kad dođe u Mustru, onda podeli sa nama svoju Mustru jer nećemo se žaliti na raznorazne bolesti koje kreću sa ovim prolećnim danima, nego ćemo predstaviti jednu izuzetno zanimljivu knjigu pod nazivom Kardio kuvar. Doktore, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. U sve vaše titule, zvanja, naučne radove, ima ih mnogo, član ste u najpoznatijih svetskih udruženja kardiohirurga. Mislim da je ovo i za vas bila relaksacija, a mogu da vam kažem, prelistavajući ovaj kardio kuvar i za mene, gledajući recepte unutra jela koje sam preogledala, pa mi možemo sve da jedemo i da ostanemo zdravi. Pa gledajte, knjiga je dosta specifična i meni je trebalo negde oko 3,5 godine da je završim. Ona je po svom dizajnu vrlo specifična jer može da bude posmatrana kao naučna monografija, pošto u sebi sadrži 25 naučnih tekstova o hrani i o uticaju hrane na kardiovaskularni sistem pogotovo, a i uopšte na zdravlje čoveka. Ali se između tih 25 naučnih tekstova nalaze kulinarski recepti naših najpoznatijih jela na kojima smo svi odrasli, gde su osim načina pripreme tih jela date karakteristike tih jela po svojoj energetskoj, kalorijskoj, nutritivnoj i drugoj vrednosti, tako da kad pojedete tanjer pasulja, znate šta ste pojeli i koliko vam još treba nečega da bi zadovoljili dnevne potrebe u nekim drugim stvarima. Tako da je dizajn te knjige vrlo jedinstven, slično nešto nije napravljeno, a danas u vreme kada se izuzetno brzo živi i kada ljudi nemaju puno vremena da se posvete debelim knjigama koje mi doktori vrlo često pišemo, koje izgledaju kao naučne monografije, ovaj dizajn je nekako prilagodljiv u vremenu u kome živimo, da ljudi mogu sa mnogo kraće vremena da dođu do lepših informacija, korisnih informacija i da budu zainteresovani da tu knjigu ne pogledaju samo jednom, nego da je koriste praktično na dnevnom nivou. Ja sam, evo, dok vi pričate, ja moram da pokažem našim gledalcima delove knjige. Kada sam videla da može i slatko, pa dobro, palačinke s kedenim brašnom, pa podvarak, pa tačno ću vas zamoliti da nam dođete sljedeći put u kuhinju koji dane da nešto iskuvamo. Da li to znači, jer nekako uvijek budemo uplašeni kada dođemo do vas? Ja sam napravila naravno uvodu u šalu, ali nije dobro da se srećemo na vašem radnom mjestu, bolje je bilo da se srećemo ovako. Zapravo, ovo je porodični informator o zdravoj ishrani. Ako već pominjem jela koja su tradicionalna, kažete vi od musake, podvarka, palačinki, gibanice, sve je dozvoljeno, ali postoji neki razmer i postoje neki sastavi u namirnicama koje je poželjno konzumirati, pretpostavljam. Nažalost, naša realnost je da smo mi, kada je u pitanju ishrana i uopšte prevencija od većine bolesti, a pogotovo kardiovaskularne bolesti, na izuzetno niskom nivou, i da nam je potrebno novo zdravstveno prosvećivanje nacije da bismo naučili kako da prevenimo bolesti. Ono što je interesantno za kardiovaskularnu patologiju je da je najveći broj bolesti sa kojima se ja srećem na dnevnom nivou takav da uz adekvatne mere prevencije mi praktično možemo da zaustavimo napredovanje bolesti i u nekim slučajevima i da napravimo reverziju tog procesa na prvobitno stanje. Hranom? Pa ne samo hranom, i druge mere su tu, kao što je recimo fizička aktivnost i tako dalje. U svakom slučaju, žalosno je što nas mnogo više interesuje koju vrstu benzina sipamo u auto, nego koju vrstu hranu jedemo i šta jedemo u toku 24 sata. Naša hrana ovde je izuzetno bogata kalorijama, ali što se tiče raznovrsnosti, vitamina i drugih nutritivnih elemenata koji nam nedostaju na dnevnom nivou, tu smo dosta ovako u defanzivi. Znamo onu staru izreku bolje sprečiti nego lečiti. I sami ste u uvodu rekli, dakle, uz adekvatnu ishranu, fizičku aktivnost i neki režim koji uopšte nije strog. Mi to odmah doživljavamo kao odricanje od svega, kao stroge dijete. Bolestan sam i sad prestajem da jedem da ne bi imao visok holesterin pritisak. U principu to onda nije tačno. Ja bi to preformulisao na drugačiji način. Znači, radi se o stilu života. Znači, vi, ako poštujete ove stvari koje su navedene u knjizi, ako poštujete primjenu umereno doziranog fizičkog napora, da imate svaki dan 6 do 7 sati sna u kontinuitetu, ako uzmete dovoljnu količinu vode, vi ste već sasvim dovoljno učinili za sebe da napravite prevenciju nekih bolesti koje mogu da budu i fatalne. Prema tome, to nije nešto teško da niko ne može da postigne
jednostavno je vaš izbor da li želite tako da živite ili ne i da li ste spremni da primenite taj stil života ili ne. To je izbor svakog čoveka. Tako da, ali mislim da kroz edukaciju, kroz ovakve publikacije, kroz emisije koje će biti promotivne u tom smislu, treba slati tu poruku gledaocima i stanovništvu i treba svi zajedno da radimo na tome, da podignemo zdravstvenu kulturu na jedan viši nivo. Doktore, znamo da su vaše operacije izuzetno zahtevne i nepredvidive, da često uđete u salu, operacije svakog traju po nekoliko sati, pa od rutinske operacije vrlo lako može da postane operacija koja traje po ceo dan. Kad vi stižete onda da se bavite literaturom, pored stručnom i ovakvom, i kad stižete da pišete kada sate i sate provodite u operacionoj sali? Pa to me svi pitaju, tako da ne znam, nađe se nekako vreme za to. Ukoliko ste organizovani, ukoliko napravite neki raspored svojih obaveza i ukoliko jednostavno, što se tiče tog pisanja, verovatno i kod drugih ljudi slična stvar koji se bave pisanjem. Znači, čovjek ima potrebu da nešto napiše i smisli i ima neku ideju i neku poruku koju hoće da prenese na ljude. I bar je tako kod mene. I ja onda nemam mira dok to ne završim. Bez obzira da li će to da traje 2 godine ili 3 godine. Tako da sam sve knjige koje sam napisao da sada u stvari proizvod toga i nekog unutrašnjeg nemira i neke ideje koju imam i koju ne mogu da drugačije realizujem i objasnim nego samo pisanjem neke literature, neke knjige. Tako da, ali ovo je vrlo specifično. Znate, svaku knjigu koju sam napisao, kad je publikujem i kad je nekako ostavim u polisu, malte ne zaboravim na nju i krenem u neke druge projekte. Ali sa ovom knjigom je malo drugačije, zato što je jako puno emocija uneto u tu knjigu, jako puno promene koncepta te knjige za ove 3 godine. Tako da mislim da smo napravili jedan jedinstven proizvod i mislim da će čitaoci biti stvarno zadovoljni. Meni se dopadaju ove fotografije, pravo da kažem, recepti. Ovdje stvarno sve može da se jede, dakle nema odricanja, ali mnogo toga važnog da se sazna i da nije problem pojesti kuvani pasulj sa zapraškom, ali pažljivo pročitati ovu izuzetnu knjigu. Jako mi je drago što ste ovo baš podelili sa nama, što ste im dali jednu pravu mustru. Pa ja se stvarno nadam i upućujem poziv, znam da imate malo slobodnog vremena i da vam vjerojatno nedelja služe kao sveti dan, da se odmorite od svega, ali jedna noć da napravimo neko jelo zajedno. Može, da. Doktore, hvala vam puno. Ena, imaš ozbiljnu konkurenciju, jer doktor nije hteo da nam kaže, možda počinje neka nova emisija, a ja mislim da nešto lepo miriše i kuva se i mislim da je pre svega zdravo.